Neumag je već dobio svoju poziciju ovde, vidimo šta sve možete da uradite. Hrabro ste ušli u ovaj biznis ovde ili da kaže žena tu mora? Pa namera nam je, upravo ste, namera nam je bila još pre korone i bukvalno smo trebali da krenemo 5-6 dana pre nego što je proglašena bila epidemija u renoviranje ovog objekta. Bukvalno je ovo sve renovirano od početka do kraja, po svim, kažem, evropskim i svjetskim standardima za dijagnostiku, za medicinu rada, za laboratoriju. Imali smo puno pacijenata koji su dolazili iz Pirota u Niš, u dijagnostički centar Neomag. Bravo. Pa smo prepoznali smo da je bolje doći onda, znači, da kažem, na noge Pirot, pacijentu, na noge pacijentu, pogotovo vidjet ćete, nismo sada snimili učionicu za predavanje za kandidate za polaganje za prvu pomoć vozača imamo. Bravo. Znači, da kažem, jedno vreme su sva vi deca... Vi ste zaokružili ceo sistem. Sva deca su iz Pirota dolazilo u Niš da rade, da polažu ispit iz prve pomoći. Izgube tu ceo dan. Tako. Na kraju krajeva radnici Tigra, drugi radnici privatnih došli ste na noge sad. Firmi. Ogromno je to gubljenje vremena i za poslodavce i za sve, da, još pogotovo ako nešto nije u redu, pa treba dolazi dva puta u Niš, znači gube dva dana i tako dalje. Ovde smo bukvalno došli na noge. Ono što će biti naša prednost u odnosu na sve druge je prvo cena, drugo kvalitet usluga i rada i treće što je najbitnije, moto naše firme je sve na jednom mestu i odmah. Znači kada dođu polaznici za predavanje za prvu pomoć, ovde će uraditi u laboratoriji potrebne analize, prelaze u učionicu gde će odmah, imamo 6 predavača, znači svaki dan i u svakom momentu možemo, znači, veliki posao, da uključimo predavača, predavači, ispitivači, znači koji će da prođu taj zakonski broj časova, da li on 8, 12 sati, da to ispredaju i na kraju dana da urade, znači, polaganje. Bukvalno, ja sam, već sutradan, svi kandidati koji su prošli tog dana ovdje, ceo taj krug koji sam nabrao, sutradan će imati svu dokumentaciju položenu. Sad sam razumeo potpuno. Ovaj prvi deo je krenuo ranije, magnet, yes, rengen, yes, to je funkcionisalo i ljudi su znali za Neomag po, yes, tome. Vi ste čekali i dočekali trenutak da ljudima kažete otvorena je, počinje da radi medicina rada. Tako da je ovo nešto što sad taj drugi deo je u stvari informacija koja će Piroćancima biti veoma važna, a vi ste rekli šta ih sve čeka ovde. Tako i koji ih čeka. Tako je. Jesam u pravu? Apsolutno ste u pravu, sve su to respektabilni doktori i ovde iz Pirota i iz Niša. Znači, ja sam i rekao sam i doktorki Vesni i Saši, znači da možemo sigurno da se takmičimo sa svima na nivou cele Srbije. A zašto i ne bi? Idemo da mi pokažete učionicu i idem kod lekara. Dobro. Izvolite. Svaka čast. Čisto, uredno, miriše na novo. Oho! Učionica. Bravo, projektor. Aha. Da. Rekorder, video, BIM i tu se, znači, održava svaka čast. Prezentacija i polaganje ispitanja iz prve pomoći. Bravo. Još jednom evo ruka. Hvala najljepše. Svaka čast. Idemo kod lekara.